Došao zet kod svoje tašte na vrata. Kaže mu ona, šta je bilo, zete, otkud ti? Zet, posvađao sam se sa tvojom ćerkom. Tašta, i šta ti je rekla? Zet, rekla mi je da idem do đavola. Brate, treba mi pomoć. Reci, brate, šta treba? Hoću da izađem sa jednom ribom, ali nisam baš pri kešu. Ma opušteno, brate, tu je brat za tebe uvek i izaći ću ja sa njom. Izvinite, gospođice, mogu li vam ponuditi jedno piće? Ne, hvala gospodine, alkohol nije dobar za moje noge. Oh, žao mi je. Sigurno vam oteknu? Ne. Razmaknu se. Bračni par dobio dete. Prošlo je 5 godina, a dete ne progovara. Roditelji se zabrinuli da nešto nije u redu s njim. Posle nekoliko dana dete kaže, deda, sutradan deda umre. Prođe neko vreme, dete kaže, baba, i sutradan baba umre. Opet prođe neko vreme i dete kaže, tata. U kući nastaje panika. Počinju da oplakuju oca, spremaju sahranu, otac već legao u kovčeg i čeka. U tom trenutku neko utrčava u kuću i viče, ljudi, umro komšija. Od čega si ti umro, Haso? Od zime. A ti? Od sreće. Kako od sreće? Dođem ja kući, vidim Fatu golu u krevetu i odmah pretražim celu kuću, podrum, tavan, ispod kreveta. Ne nađem nigde nikoga i od sreće umrem. Kretencu, da si pogledao u frižider, danas bismo obojica bili živi. Deca se igraju na igralištu lep dan. Samo se čuje sa 10. sprata glas. Dejane, ne trči, pocepaćeš trenerku od 200 eura. Sad se čuje glas sa 6. sprata. Mirjana, ne trči, pocepaćeš patike od 100 eura. A ciganka iz podruma kaže, Senade, ne trči, ogladnećeš. Pita učiteljica đake. Znate li kako ste došli na svijet? Donela me roda, kaže jedna devojčica. Mene je tetka poslala iz Amerike, kaže druga. I tako svi redom, te u kupusu, te roda, a na kraju dođe red i na malog cigu. Mi smo toliko siromašni da nas tata pravi sam. Ako ti je ovaj vic bar malo popravio raspoloženje, klikni pretplati se i pusti da ti svaki sljedeći video donese još jedan osmeh. Žena nakon godinu dana braka kaže mužu, znaš, bila sam glupa kad sam se za tebe udala, a muž će na to, bio sam zaljubljen i nisam primijetio, ali sam primijetio odmah poslije. Mujo odlučio da smrša. Dođe kod doktora i kaže, doktore, hitno mi treba dijeta. Debeo sam ko bure. Doktor mu napiše plan. Ujutro jaja i salata. U podne piletina i salata. Navečer samo salata. Nakon nedelju dana Mujo opet kod doktora. Doktor ga gleda. Pa Mujo, nisi ništa smršao. Mujo sav ljut. Kako nisam? Sve sam radio kako ste rekli. Jesi li jeo po planu? Jesam. Jesi li vežbao? Jesam. Šta si vežbao? Pa, svaki put kad pojedem salatu, ja vežbam da ne pojedem i burek uz nju. Doktor. Pa pojedem i burek, ali vežbam da ne pojedem 2. Došao Crnogorac na razgovor za posao. Direktor ga pita, imate li radnog iskustva? Crnogorac, imam, naravno. Gde ste radili? Bio sam čuvar parkinga. I šta ste tamo radili? Čuvao parking. Koliko dugo? 3 godine. I jeste li imali problema? Jesam. Kakvih? Jednom mi je skoro ukraden auto. Direktor zbunjeno, kako vaš auto? Pa vi ste čuvar. Crnogorac. Pa jesam, ali sam parkirao svoj auto tamo da mi bude bliže poslu. I šta se desilo? Ništa. Video sam lopova, ali nisam hteo da se mešam.
nisam ja bio u smeni. Ako ti je ovaj vic bar malo popravio raspoloženje, klikni pretplati se i pusti da ti svaki sljedeći video donese još jedan osmeh. Zaustavi policajac vozača. Dobar dan, vozačku i saobraćajnu. Vozač daje papire. Policajac. Znate li zašto sam vas zaustavio? Nemam pojma. Vozili ste 120 kroz naselje. Vozač. Ma nemoguće. Kako nemoguće? Pa tek sam krenuo. Odakle? Iz kafane. Pa to je 3 kilometra odavde. Pa da, ali sam tek krenuo 3. put. Policajac. Kako 3. put? Prva 2 puta sam se vraćao po ključeve. Policajac gleda zbunjeno. A sad? Sad sam se vratio po ženu. Ona vozi. Ja sam samo probao auto da vidim radi li. Haso prvi put došao u teretanu. Gleda sprave, zbunjen. Dolazi trener. Treba li pomoć? Treba. Hoću da smršam. Nema problema. Koliko kila? Pa, 1,15. Super. Trči na traci. Haso trči 2 minute i stane. Gotovo. Trener. Tek si počeo. Pa koliko treba? 30 minuta. 30? Pa ja sam došao da smršam, ne da umrem. Trener. Moraš se znojiti. Haso. Pa mogu i u sauni. Moraš dizati tegove. Mogu i kese iz prodavnice. Moraš promijeniti ishranu. Tu stani. Ja sam došao da smršam, ne da se svađam sa hranom. Baba došla kod doktora. Doktore, slabo čujem. Koliko slabo? Pa, čujem samo kad mi treba. Kako to mislite? Kad me unuk zove da mu dam pare, čujem odlično. A kad vas zove snaha na ručak? Ništa, doktor. Pa to je zanimljivo. Nije zanimljivo, doktore, to je iskustvo. Koliko imate godina? 82. I živite sami? Ne, sa unukom. Pomaže li vam? Pomaže. Kad treba nešto kupiti, on uzme moje pare i ode. I vrati kusur. Vrati. Ali nikad ne vrati ono što je kupio. Doktor. I šta radite? Ništa. Čekam da ogluvim skroz, da više ne čujem kad traži pare. Život je pun obaveza, briga i ozbiljnih trenutaka, ali baš zato su ovi mali trenuci smeha toliko dragoceni. Ako ti je ovaj video pokazao koliko osmeh znači, nemoj da ga tražiš slučajno sljedeći put. Klikni pretplati se i dozvoli da ti smeh dolazi redovno, bez čekanja i bez muke, jer svaki dan zaslužuje da bude bar malo veseliji.